Dobro veče, poštovani gledalci. Počinje govornica televizije Marš. Ja sam Aleksandar Maksimović. Posle 13 godina predsednik Srpske radikalne stranke, dr. Vojislav Šešelj, na poziv gradskog odbora radikala stranačkim prostorijama održan je sastanak sa predstavnicima gradskog odbora radikala, a lider ove stranke obratio se okupljenim građanima, članovima i simpatizerima. Od poslednjih lokalnih izbora članstvo u ovoj stranci nije menjalo strukturu. Najveći problem gradskog odbora Srpske radikalne stranke u ovom momentu su prostorije koje trenutno nemaju osnovne uslove za rad. Inače, gradski odbor u Valjevu trenutno broji 40 na teritoriji grada. Srpska radikalna stranka ima oko 3000 članova. Ovo je prilika da upravo u večerašnjoj govornici ugostimo doktora Vojislava Šešelja, predsednika Srpske radikalne stranke. Gospodine Šešelj, dobroveče, dobrodošli u govornicu televizije Marš i hvala što ste se odazvali našem pozivu da gostujete u ovoj emisiji. Dobroveče i hvala vama što ste me pozvali. Za početak da vas pitamo kako je zdravlje. Pa dobro, ne žalim se. Kako se osjećate u domovini posle toliko vremena? Pa, nažalost, situacija u Srbiji je mnogo teža nego što je bila pre 12 godina. Mnogo je dublja ekonomska kriza, narod živi u mnogo većoj socijalnoj bedi. Kao da je ubijen optimizam u narodu i mislim da treba mnogo toga da se uradi, da bi se stvari promenile. U poslednje vreme imamo informaciju da vam dosta otkazuju gostovanje na medijima. Koji je razlog? Pa ne otkazuju mi dosta. U Beogradu ne mogu da se probijem na televizije sa nacionalnom frekvencijom. Uz dosta komplikacija to je uspelo u subotu na Happy televiziji, mada u ranim jutarnjim časovima. Mogli su i pre zore i belog dana. Danas sam imao zakazanu emisiju u Valjevu na drugoj jednoj televiziji. To je zakazano pre 15-20 dana i danas je otkazan. I onda su se naši aktivisti iz gradskog odbora obratili vašoj televiziji i odmah je sve dogovoreno u roku od par sati. I zbog toga sam vam zahvalan. Dakle, moj planirani dolazak u Valjevo nije bilo moguće sprečiti otkazivanjem na toj drugoj televiziji. Kako vi to i kome smetate? Zašto mislite da neko zabranjuje vaše gostovanje? Pa i lično i kao stranka najviše smetamo sadašnjem naprednjačkom režimu. Pošto su čelnici tog režima nekad bili naši najbliži saborci i saradnici, veoma ih dobro poznajemo. Drugo, zapleli su se u probleme kao pile u kućine. Pogrešne su im bile procene o pravim namjerama zapadnih sila i o njihovoj ulozi koju su im zapadne sile namenile. Tako da, jednostavno su se našli u situaciji bez izlaza. Na nekim televizijama vi ste već gostovali, to ste nam malo pre rekli. Da li neko od ljudi koji tamo rade imao problema i kakvih zbog vaše gostovanje? Pa, nisam čuo da je bilo problema nakon što je gostovanje završeno. Međutim, u Leskovcu je bila zakazana emisija na gradskoj televiziji, pa je dakle, vlasnik... Dakle, mi možemo da odahnemo. Možemo da odahnemo. Pa, ja se nadam da možete. Znate, više su ljudi uplašeni i reaguju pod pretnjama i pritiskom nego što im prava opasnost preti. Kad se vaša emisija završi, teško da će vas onda neko zvati, pogotovo što postoji opasnost da vi izađete u javnost i kažete, eto, ti nam preti. A pretnje vrede samo dok se ne održi emisija. Posle emisije pretnje više ne vrede. Pa dobro, da li bi mi trebali da se plašimo? Kako bi mi ja mislim da ne. Ja mislim da ovome režimu štipi na svim mogućim stranama i da jednostavno nije u stanju da se uhvati u koštac sa mnogo ozbiljnijim problemima nego to što će jedna unutrašnja televizija otkazati poslušnost. Uostalom, mnoge televizije su već otkazale poslušnost unutrašnjosti. Retke su one koje su mi zakazale emisiju pa posle otkazale. Zapravo, mi nismo otkazali poslušnost, mi samo radimo svoj posao. Vi radite svoj posao, a oni nisu stigli ni da vam priprete. E, pošto nisu stigli na vreme da vam priprete, ja sam ubeđen da se neće usuđivati ni post festum da vas napade.
Za sam početak vašeg gostovanja moramo se malo dotaći i Haškog tribunala iz kojeg ste nedavno pušteni na privremenu slobodu i nećemo se toliko baviti samim tokom suđenja ili vašim stavom o tom sudu koji je manje više već svima poznat, već onim što je trenutno aktuelno, a to je zahtev Haškog tužilaštva da budete vraćeni u pritvor u Hagu. Naime, raspravno veće tribunala je taj zahtev odbilo uz navode da tužilaštvo nije uložilo žalbu na odluku o vašem puštenju na privremenu slobodu, a da sada traži preispitivanje te odluke, što je moguće samo na osnovu novih činjenica kojih, kako je sud utvrdio, nema. Šta se dakle u međuvremenu promenilo u stavu tužilaštva, da je to nakon nekoliko meseci vašeg boravka na slobodi odlučilo da traži vaš povratak u pritvor? Pa promenilo se to što je hrvatska vlast tužiocu Bramericu isplatila 500.000 evra da bi on podnosio te zahteve da me vrate u Hag. Ali mene, da vam iskreno kažem, ne interesuje kakav će biti ishod takvog zahteva. Ja se dobrovoljno sigurno neću vraćati. Pa nek me moji dojučerašnji saučesnici u svim ratnim zločinima i zločinima protiv čovečnosti, Tomislav Nikolić i Aleksandar Vučić, isporučuju. Kada već kažete da ćete dozvoliti da vas odnesu, kako ste rekli, samo vaši ratni, odnosno saučesnici u ratnim zločinima. Šta to zapravo znači? Da li to znači da je zločina bilo i u čemu su oni to vama saučesnici? Ako je zločina bilo, oni su mi saučesnici. Ako nije bilo zločina, što onda da me vraćaju u Hag? Oni su u najtežoj poziciji, a ne ja. I ako sam mogao 12 godina da provedem u Hagu, mogu još 12, ali oni će biti na mukama. Inače, po povratku iz Haga, kajete li se zbog nekih izjava koje ste neposredno posle povratka iz Haškog tribunala dali? Zašto bi se kajao? Zbog čega? Konkretno po pitanju smrti gospodina Đinđića ili samoubistva Milana Babića. Zašto bi se kajao? Zoran Đinđić je bio kriminalac, mafijaš, izdajnik srpskog naroda. U to vreme najveće zlo u Srbiji. Zašto sam dao izjavu da me obradovala vest o njegove smrti? Pa dao sam je još 2003. godine u Hagu, u Haškoj sudnici. Tamo su me saslušavali okružni sudija iz Beograda i ali, nažalost, ja u tome nisam mogao učestvovati, pošto sam ranije otišao za Hag. To je bio jedan način inačenja, prekršenja u samoj sudnici. Uostalom, moji tadašnji saradnici Tomislav Nikolić i Aleksandar Vučić još se više obradovali. Da li je to znači bilo u kontekstu političkog rivalstva? Nije to političko rivalstvo. Nije to rivalstvo. Zoran Đinđić je bio kriminalac i mafijaš. Jedno je biti rival politički s nekim. Dakle, imate političku opciju za koju se borite, a vaš rival za neku drugu. Ali ovaj je bio mafijaš. I izdajnik, i strani plaćenik. Velja Ilić u više navrata objašnjavao kako je iz Budimpešte, iz američke ambasade, nosio novac za Beograd. Pa punu unu jaknu natrpa novčanica, najkrupnijih novčanica, pa i ne broje kad mu daju to. Jer to je sto reći Velimira Ilića. I šta ćemo sad sakrivati da je Zoran Đinđić bio strani plaćenik i delovao protiv sopstvenog naroda? Ne, to je istina. Znate, svi su ljudi smrtni. Ko zna ko će od nas izaći iz ove noći živ, ko neće. Ali istinu treba govoriti o svima, i o živima i o mrtvima. Pravu istinu. Dakle, nije časno klevetati, lagati, ali pravu istinu iznositi, to je sasvim korektno i časno i neophodno. Pogotovo kad je reč o javnim ličnostima. I o istorijskim ličnostima, ako hoćete. Zoran Đinđić je istorijska ličnost, jako negativac. Danas govorimo istinu i o kralju Milanu, i o ovim komunističkim diktatorima koji su Titu služili nakon Drugog svjetskog rata. O svima govorimo ono što mislimo, govorimo istinu. Pa zašto ne bismo i o Đinđiću govorili istinu? Inače, bilo je priče da su vas Amerikanci vratili iz Haga da biste srušili sadašnju vlast. Teorija zavere ili? Pa, to samo govori koliko se sadašnja vlast uplašila mog povratka.
I onda daju jednu nenacionalnu izjavu. Ja sam 12 godina bio u Hagu bez presude. Što je nepodnošljivo u međunarodnom krivičnom pravu. I umjesto da se zapitaju što me više ne vraćaju, oni kukaju što sam uopšte vraćan. Znači, trebalo je još 12 godina da ostanem. Da ne bih njima smetao. A oni su svesni, ako se ja vratim u Beograd, oni padaju sa vlasti. Oni su to saopštili srpskom narodu. Evo, vratio se onaj ko će nas oboriti sa vlasti. A kao pustili su ga namjerno Amerikanci da bi nas oborio. Vidite da su oni priznali da me se boje i da shvataju da ih jedino mogu ugroziti. Međutim, moramo da se vratimo i na vreme kada ste vi otišli u Haški tribunal. Da li je onda i teorija zavere da ste optuženi pred Haškim sudom da bi vas uklonili sa srpske političke scene? To je tačno. O tome je pisala Carla Del Ponte. I ona je navela u svojoj knjizi da je Zoran Đinđić rekao: vodi Šešelja i ne da čega više. I ja se ipak vratih, ko odvede Đinđića, ko zna, on se ne rače. Da se pozabavimo još malo u ovim periodom kada ste došli u Srbiju iz Haškog tribunala. Da li ste nakon povratka u Srbiju imali bilo kakvog kontakta sa nosiocima aktualne vlasti u Srbiji? Ne. Baš nikakvog? Nikakvog kontakta. Mislite da bi se oni usudili da me zovu? A mislite da imam potrebe da s njima razgovaram? Ne. Zašto se po vama, i to je priča ovako trenutno jako aktuelna, zašto ste vi i Srpska radikalna stranka najinteresantniji službama bezbednosti? To je vaša izjava. Pa zato što jedino od nas preti opasnost sadašnje vlasti. Vidite, rasturena je demokratska stranka. Skoro je uništena demokratska stranka Srbije. Ostali su samo srpski radikali. Mi jesmo teško ranjeni. Nema nikakve sumnje. Za nas je težak poraz to što smo ostali van parlamenta. Ali mi se ubrzano oporavljamo. A mi smo jedina stranka u Srbiji koja ima besprekorno čistu ideologiju. Mi verujemo u tu ideologiju iskreno. Mi se za to borimo. To su naši ideali. I zato nas se boje. A imate li... Mi smo spremni da se žrtvujemo za svoje ideje i za svoj narod. I to smo dokazali. Sjetite se Tomislava Nikolića, nesrećnika, kad je glumio onaj štrajk glađu, pa krijući uzimao hranu. Kaže, ja ću štrajkovat glađu odlučno, ali neću da ugrozim svoje zdravlje. Pazite, ako štrajkujete glađu, vi pretite onome protiv koga je štrajk usmeren. Da ste spremni da umrete ako vam ne ispuni zahteve. A ne, znaš, ja ću štrajkovati glađu, ali ako bude opasno za zdravlje, ja ću prestati. Šta to znači? Kakav je to jad i čemer? Imate li konkretnih objavljivih dokaza da ste pod nadzorom službi državne bezbednosti? Ili su to pretpostavke? Pa imamo. Zaštitnik građana. Ga mogao koristiti pred Haškim tribunalom. I Koštunicina vlada mi dala dosije. Tri puta su oni odlučivali da budem upozoren da to mogu koristiti samo u odbrani pred Haškim tribunalom i to na zatvorenim sednicama i tako dalje. A šta sam ja uradio? Ukoričio to u 4 knjige od po 1000 strana. I objavio. I ja sam jedini Srbin kroz istoriju koji ikada objavio svoj policijski dosije. I iz tog policijskog dosija možete videti koliko sam bio nadziran, koliko sam bio praćen. Da li se plašite zbog te činjenice da vas prate, zbog vas, vaše porodice i tako dalje, saradnika? Ne plašim se. Hvala za ovaj deo razgovora. Zamolit ću vas da malo predahnemo, napravimo jednu pauzu u vidu reklamnog bloka, onda se vraćamo u studio i razgovoru sa doktorom Vojislavom Šešeljem.
Poštovani gledalci, vraćamo se u emisiji Govornica razgovoru sa liderom Srpske radikalne stranke, doktorom Vojislavom Šešeljem. Sada ćemo se, gospodine Šešelj, dotaći malo i odnosa Srbije sa Evropskom unijom i naravno sa svetom. Vi ste komentarišući delovanje radikala u narednom periodu rekli da je osnovni cilj da Srbiji stavite do znanja da ovako više ne može i da u Evropskoj uniji nemamo šta da tražimo. U čemu leži osnovna ideja vašeg antievropskog raspoloženja? Pa Evropska unija nas decenijama samo ponižava. U Evropskoj uniji su koncentrisani svi srpski neprijatelji. Evropska unija nas ucenjuje. Daje nam uslove kakve nikada nije nikome postavljala. Pogledajte kako su u Evropsku uniju ušli Rumunija i Bugarska, bez ikakvih uslova, a šta sve traže od Srbije. Evropska unija nam otima Kosovo i Metohiju. Skoro sve zemlje članice su priznale nezavisnost Kosova i Metohije. Evropska unija nas obasipa svojim... Tadinu, još od vlasti Borisa Tadića, a naplaćuje carinu za naše proizvode. Dakle, mi smo u jednom krajnje neravnopravnom odnosu. I čemu više to? Šta mi tamo možemo da dobijemo? Ništa. Neke mrvice iz njihovih budžeta, pa šta dobijali su ranije dosmanlije i šta je s tim bilo, odšlo u privatne džepove. Nismo mi sakati kao narod da nam treba deliti milosti. Nama treba stvoriti uslove da od rada živimo. Ako od rada živimo, da bismo od rada živeli, moramo zaštititi domaću proizvodnju. A može li to Srbija ukoliko je zatvorena prema Evropskoj uniji? Pa mi nećemo da budemo zatvoreni. Hoćemo na ravnopravnim nogama da sarađujemo. Ako Nemačka može svojim poljoprivrednicima da da ogromne subvencije za proizvodnju, onda i mi možemo toj Nemačkoj robi da odredimo carinu u visini tih subvencija, pa da naši poljoprivredni proizvođači budu ravnopravni, a ne da naša poljoprivredna proizvodnja se uništava prodorom proizvoda sa zapada. Gledajte šta je urađeno sa našim fabrikama. Skoro sve je uništeno. Skoro sve. Kroz proces privatizacije zapravo se za bagatelu dobijao prostor, dobijale hale i mašine koje su uglavnom prodavane u staro gvožđe. Dok su Amerikanci držali US Steel, dok je držao Željezaru Smederevo, znate šta su najviše pretapali? Nisu oni bavili uvozom rude iz Ukrajine ili iz Rusije i tako dalje pretapanjem. To je skup proces za njih. I ne donosi ekstra profit, nego umereni profit. Oni su ostvarili ekstra profit tako što su pretapali naše oružje, topove i tenkove, tako što su pretapali čitave mašine iz naših fabrika koje su rashodovane pre vremena da bi se oslobodio prostor za nešto drugo. Dobro, ali šta mislite da bi se dogodilo ukoliko Srbija eventualno odluči, a to bi trebalo po vama, ili tako, ukoliko sam dobro razumeo, da prekine pregovor sa Evropskom unijom o pristupanju? Šta je posledica toga? Šta bi bila posledica? Ništa. Da li bi imali neke kaznene poene? Evo gledamo šta se događa. Nema kaznenih poena tu. Ne mogu oni nas da kažnjavaju zato što nećemo članstvo Evropske unije. Oni mogu reći nećemo vam davati ove dotacije... Hajde, neću reći da je Srbija zagazila do pojasa, ali do kolena sigurno jeste u evropske vode. Može li se iz nje lako izaći? Ma kako ne može? Još je vreme da se izađe. Pogotovo što sam ja ubeđen da će se Evropska unija sigurno pre raspasti nego što Srbija postane punopravni član. Koji rok predviđate? Pa do 2020. godine, na primjer. Ja sam iskreno u to ubeđen. Vidite šta se desilo u Grčkoj. Jedan ponosan narod se pobunio. I izabrao vlast koja je protiv Evropske unije, koja je protiv dominacije multinacionalnog kapitala, koja je protiv porobljavanja Grčke i narod je oduševljen. Danas je Siriza
sa svojim Ciprasom, to priznaje i Aleksandar Vučić, danas popularnija u Srbiji od srpske vlade. Oni su primer za ugled kako bi trebalo da se postavi srpska vlada. Još mi nemamo tolike dugove kao Grčka. Ona ima 220 milijardi evra. Međutim, ona ima i mnogo veća prirodna bogatstva koja garantuje isplatu tih dugova. Pa da li to po vama znači da Srbija može da dođe do tog nivoa kao što je došla Grčka sada? Pa može. Da kaže moratorijum na isplatu dugova do tada i tada. Od čega da ih isplaćujemo? Od plata i penzija da isplaćujemo dugove. Pa vidite da ovaj režim ne prestaje sa zaduživanjem i sve više ubrzava. U vreme dosmanlijske vlasti, javni dug Srbije je dostigao 40% bruto godišnjeg društvenog proizvoda. A sada je 71% za 2,5 godine. Za 2,5 godine gotovo se udvostručio. Za 3/4 je veći. Pa dokle tako? Nema se više kud. Inače, u Srbiji, kada već pominjete to, poslednjih godina se dosta radilo da se sačuva srpska ekonomija. Naime, zabranjeno je zapošljavanje u javnom sektoru, čuli ste o tome, smanjene su plate i penzije, stranim investitorima su otvorena vrata. Da li bi Srpska radikalna stranka imala drugačija i bolja rešenja za probleme koje već godinama muče našu zemlju? Rekao ste da je dosta urađeno da bi se sačuvala ekonomija. Šta je urađeno? Ništa. Dobro, to se navodi kao mere štednje, mere za spas ekonomije. Pustite, kakve su to mere za spas ekonomije? Što država ne štedi ukidajući skoro 200 agencija? Što država ne štedi prestajući sa finansiranjem? Što država ne štedi ukidajući skoro 200 agencija? Što država ne štedi prestajući sa finansiranjem takozvanih nevladinih organizacija? Što država ne obnovi carine za poljoprivredne industrijske proizvode i svih zemalja koje nama naplaćuju carine za našu robu? To je način da se uštedi, a ne smanjivanjem plata i penzija. Jer smanjili ste plate i penzije najugroženijim društvenim slojima, penzionerima. Mislite da se to moglo zaobići? Pa moglo se zaobići. Što baš ima da se uskrate penzije? Jer smanjuje se onda kupovna moć stanovništva. Šta radi penzioner od svoje penzije? Plaća komunalije, hranu, nešto od odeće i to je sve. I koliko još penzionera izdržava svoje nezaposlene sinove i čerke do 30. ili 40. godine. Dakle, udarili ste u glavu društveni sloj koji povećava tražnju svojom socijalnom prirodom, povećava tražnju za domaćim proizvodima, za strujom, komunalijama, hranom. A olabavali ste državne stege onima koji raspaju novac tom vladajućem društvenom sloju, to kvazi društvenoj eliti, koja i dalje letuje po inostranstvu, po luksuznim letovalištima, ima račune na egzotičnim ostrvima, razbacuje se i u Srbiji, zida, palate i tako dalje. Dakle, po vama tu se ništa nije značajno promenilo. Ništa se nije promenilo. Pa imate predsjednika Republike Tomislava Nikolića, koji zida na sve strane. Od Bajčetine do Beograda i dalje. Od čega? Je li to prodao neku njivu u Bajčetinu ili prodao stado ovaca pa zida? Gde je ukrao te pare? Negde ih je sigurno ukrao. Kada već pominjete predsednika Nikolića, Srpska radikalna stranka predala je Skupštini Srbije inicijativu za razrešenje predsednika Nikolića, za koga tvrdite da je višestruko prekršio Ustav, budući da nemate podršku u Skupštini za ovu akciju. Šta ona po vama predstavlja i šta je ono što najviše zamerate Tomislavu Nikoliću? Akcija je pre svega jedna politička manifestacija. Stavili smo do znanja narodu, evo gde je Tomislav Nikolić prekršio Ustav. Evo narode, mi smo to doneli u Narodnu skupštinu. A narodni poslanici neće... Šta je to što je sve navedeno u toj peticiji? Dakle, narode, ovi narodni poslanici neće da reaguju, iako su dokazi više nego upečatljivi.
Na sledećim izborima glasajte za druge, oni će se možda postaviti bolje. Kažem možda namerno. Nema nikakve garancije zaista da će se postaviti bolje. Ali narode imaju u vidu da smo se mi do sad dokazali, da nismo bili potkupljivi, da smo časni, da smo požrtvovani, da nećemo izdati i tako dalje. Što se tiče Tomislava Nikolića, on je promenio čudak naopako za 180 stepeni. On je bio istaknuti srpski patriota, nacionalista, bio dobrovoljac 1991. godine. Pa meseca bio u Slavoniji na ratištu. I šta je posle postao? Šta je sad? Šta je osnovna karakteristika te njegove promene? Kriminalac, portparol fondacije Dragice Nikolić i izdajnik. E, šta se tu desilo? Ja, naravno, nisam verovao da je tako nešto moguće. Od svih mojih saradnika, najviše sam poverenja imao Tomislava Nikolića. Neograničeno poverenje. Apsolutno sam bio siguran da neće izdati. I prevario sam se. A u početku Tomislav Nikolić nije govorio kojim će putem da krene. On je narodu pokušao da objasni da se on sa mnom sukobio. Jer nije mogao više da trpi moje tutorisanje iz Haga putem telefona i tako dalje. On je rekao da ostaje na istim pozicijama, na istoj ideologiji, na istoj programskoj platformi i sl. Međutim, postepeno on pokazao pravo lice. Okrenuo se za 180 stepeni. I sad je on veliki euronijata. Sad on predaje Kosovo i Metohiju Šiptarima. On je podržao vladu Srbije koja je za nedelju dana više popustila Šiptarima nego što bi Tadićeva vlada za 10 godina. Sve ono što Tadićeva vlast izbjegavala, ja ne branim Tadića. Tadić je veliki izdajnik, kriminalac i velika je stvar što je odbačena na smetljište istorije. Ali, ovi su još gori. Budući da ste bili jedna politička stranka, imaju li vaše dve sada političke opcije bilo kakvih dodirnih tačaka? Ja mislim da nemaju. Jel vi vidite neku dodirnu tačku? Kako komentarišite činjenicu da je Srpska napredna stranka na prethodnim parlamentarnim izborima odnela ubedljivu pobedu i to se naime i dalje ponavlja. Videli smo, izborna slika se ponovila i na nekim vanrednim lokalnim izborima. Koliko je zaista realno da Srpska radikalna stranka u nekom budućem vremenu ponovo postane parlamentarna stranka i eventualno preuzme deo tog glasačkog tela, naročito od naprednjaka? Ukoliko tvrdite da je glasačko telo naprednjaka nekada bilo vaše glasačko telo? Koja je tajna naprednjačkog uspeha na izborima? Zato da bi osudili Miškovića, moraju hapsiti i Tadića, i Tomislava Nikolića, i još mnoge. Koje je on podmičivao, koje je on korumpirao. Mnogo je veća društvena opasnost od državnih funkcionera koji primaju novac, nego od biznismena koji daju novac da bi stekli neke privilegije, je li tako? I jedni i drugi su uključeni u korupciju, ali su mnogi opasniji, mnogo opasniji ovi koji drže državne funkcije. To je, dakle, jedan adut s kojim su raspolagali, zbog kojih je narod podržao. Drugo, sve vreme je Aleksandar Vučić tvrdio da će se živeti bolje. To je bila osnovna parola pred izbore. Što nije tada obećao da će smanjivati plate i penzije, pa da vidimo ko bi za njega glasao. I evo, odmah posle izbora, udri po platama i penzijama. I treći faktor. Ali i posle smanjivanja plata i penzija, kažem, slika se ponovila na nekim lokalnim izborima gde je dobijena još veća podrška. Treći faktor. Sad ću vam pokušati to objasniti. Treći faktor, za razliku od Tomislava Nikolića, koji je ščepao lažnu diplomu, a da nijedan ispit nije polagao. Aleksandar Vučić je obrazovan čovjek. I on je veoma sposoban, pre svega, za medijsku manipulaciju. On godinama, decenijama,
proučava sve što je na internetu publikovano na engleskom jeziku o medijskoj manipulaciji. I on zna da upravlja medijima. On zna kako narodu daje prazna obećanja i daje ih iz dana u dan. I stalno iznenađuje novim obećanjima. Ali u jednom trenutku narod prestane da u to veruje. Što se tiče ovih dopunskih izbora na lokalu, mi smo radikali odlučili da više na tome ne učestvujemo. Zašto? Evo šta se desilo u Mionici i u Lučanima. Naprednjaci imaju ogromne novčane resurse. I zasipaju narod poklonima. Vrednim poklonima. Zatim dolaze kolone i kolone džipova sa njihovim sileđijama koji bukvalno zastrašuju narod. Idu od kuće do kuće, podmičuju sa 1000-2000 dinara da se izađe na izbore, da se glasa za njih. Nasilu izvode ljude na izbore. Zavode strah i trepet u tim opštinama. Evo sad je štampa počela... Ima li počela... dokaza za to? Ima li se sve dokaza? Sve ima, evo štampa o tome sad piše. O tim čelavcima na bildovanim koji idu i zastrašuju narod. I kad su izbori od jedne do druge opštine, oni mogu to da postignu. Ali kad budu lokalni izbori na području cele Srbije, to više neće biti moguće. Jer ne mogu oni podmititi narod u celoj Srbiji. Mogu na jednom ograničenom malom prostoru. Ali kako da podmite narod u celoj Srbiji? Najbolje bi ga podmitili većim platama i penzijama. A oni mu smanjuju plate i penzije. Dakle, mislim da će uverenje u narod sazeti da ih treba što pre oterati sa vlasti. I ja se nadam da je to moguće već ove godine ili najkasnije početkom sledeće. Eto, prognozirate neke izbore? Ja mislim da je ova vlada suočena sa unutrašnjim problemima i sa spoljnim problemima. Spoljni problemi su sa zapada, jer zapad smatra da je naprednjacima istekao rok trajanja. Oni samo pritišću da se dovrši ova predaja Kosova i Metohije, više nema razloga da ih drže na vlasti. I zapadne sile već tragaju za novom garniturom. Verovatno iz redova demokratske stranke. Ne verujem da bi to mogao biti ovaj Pajtić, on je već kompromitovan prilično, ali mogao bi da bude Borislav Stefanović ili neko treći koji se još nije dovoljno eksponirao. A problemi su unutar same vlasti. Vidite stalne trzavice u vladi, među ministrima. Situacija je i tu kritična. Drugo, dve trećine ministara su ogrezli u kriminalu. Od Aleksandra Vulina pa nadalje. Kosovo. Jedna od najbolnijih tema u Srbiji i kada govorimo o unutrašnjoj, kada govorimo o spoljnoj politici. Naime, tokom vašeg odsustva iz Srbije desile su se mnoge stvari koje su situacije po tom pitanju učinile znatno drugačijim nego pre vašeg odlaska u Hag. Po vama, u kakvoj je danas poziciji Srbije kada pokušava da sačuva južnu srpsku pokrajinu u svom sastavu? Pa Srbija je u sve težoj poziciji. Vi se sećate, jedino su srpski radikali svojno glasali da se prihvati plan Černomirdin-Ahtisaari. Svi drugi su bili za. Naravno, bilo nam je teško pod američkim bombama i bombama NATO pakta uopšte. Ali da smo izdržali još 10-15 dana, bombardovanje bi prestalo, a NATO se ne bi usudio da upadne kopnenim trupama. I mi bi definitivno sačuvali Kosovo i Metohiju. Zbog toga smo mi radikali jedini u Narodnoj skupštini glasali protiv prihvatanja takvog plana. Ali desilo se da su se na drugoj gomili našli svi socijalisti, srpski pokretovnovi, demokratska stranka i svi ostali. Sa šta je tu? Od 2000. godine na ovamo ubrzano nam otimaju Kosovo i Metohiju sistemskim putem. Umesto da su dosmanlije insistirale da se prvo u celosti realizuje rezolucija 1244 Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, pa da se onda pristupa eventualnom rešavanju, dugoročnom rešavanju kosovsko-metohijskog problema, oni su kao ovce na solilo krenuli da se ponašaju prema zahtjevima Zapada, prema pozivima Zapada i prema ponudama Zapada.
Šta je značilo insistiranje na rezoluciji 1244? Pre svega povratak 1000 naših vojnika i policajaca na Kosovo i Metohiju. Nije to velika brojka, ali ima strašno, neverovatno, simbolično značenje. Niko to nije tražio. Đinđić nije tražio. Živković nije tražio. Koštunica nije tražio. Boris Tadić nije tražio. On od njegovog Cvetkovića i ne pominjem. Jer se on svakako ništa nije pitao u vreme Borisa Tadića. Nekako rezolucija 1244 sve se manje pominje. Koliko je ona faktički danas pravno snažna? Ona je pravosnažna jer nije poučena. Ali je Zapad odavno pogazio. Ali sam vas pitao koliko je pravno snažna? Pa, sad, da li da pravimo razliku između pravosnažne i pravno snažne? Pravno je snažno nešto što još važi u pravu. I to je pravosnažno. Nema tu suštinske razlike između pravosnažnog i pravno snažnog. Dakle, nešto što počiva na pravu, to je pravosnažno. Dakle, što stupa u dejstvo. Međutim, snaga prava je nešto ovde što je problematično. Pravo nije pokazalo svoju snagu, međunarodno pravo, u postupku oko rešavanja kosovsko-metohijskog problema. Jer su velike sile pogazile sve principe međunarodnog javnog prava, zapadne sile. Zato vas malo pre i pitam kakvu spoljnu politiku treba Srbija da vodi kada već u čitavom svetu vlada. Srbija treba da se okrene svojim tradicionalnim prijateljima, pre svega Rusiji. Sadašnji režim glumi da je ruski prijatelj. Međutim, videli smo da čelnici ovoga režima i Tomislav Nikolić i Aleksandar Vučić u toku septembra i oktobra prošle godine u nekoliko navrata daju izjavu da priznaju da je Ukrajina da je Krim u sastavu Ukrajine. Kako mi sad možemo očekivati rusku podršku povodom Kosova i Metohije i uopšte povodom opstanka nezavisne i suverene Srbije, ako čelnici našeg režima dovode u pitanje teritorijalni integritet Rusije? Kako? Kako se osuđuju da to uradi? Oni misle dovoljno je da se Putin organizuje jedna parada u Beogradu i da će ga na taj način prevariti i obmanuti. Ne. Rusija ima staru diplomatiju, ona sve razume. Kakav biste stav vi zauzeli u slučaju da vršite vlast u Srbiji po tom pitanju, po pitanju Krima i Ukrajine danas? Mi, srpski radikali, bismo priznali da je Krim sastavni deo Rusije. Zatim mi, srpski radikali, bismo Srbiju uveli u Evroazijsku uniju. Ali šta ćemo ako se pravi paralela sa Kosovom? A ko pravi paralelu sa Kosovom? Vidite da ne važe više principi u međunarodnom pravu. Ko pravi tu paralelu osim naših glupih političara ovdje? Dakle, dozvoljeni su presedani. Pa Amerikanci neprekidno ponavljaju da se to ne može porediti. Pa ako se ne može porediti, evo vi ste priznali Kosovo, mi ćemo priznati Krim kao sastavni deo Rusije. I nema poređenja. I nema poređenja. Kako oni kažu, nema poređenja. A Rusija nas i dalje podržava po pitanju Kosova i Metohije. Dalje treba da uđemo u carinsku uniju Rusije, Belorusije, Kazahstana i drugih prijateljskih zemalja. Treba da uđemo u vojni savez koji se naziva ODKB, Odbor dogovora o kolektivnoj bezbednosti. Ulazak u taj vojni savez naše sve bezbednostne probleme rešava. Nemamo mi para da nabavljamo novo oružje za našu vojsku. Nešto sami možemo da proizvedemo, ali ne sve i ne ono najkomplikovanije, najsofisticiranije. Veliki deo ćemo dobiti besplatno, veliki deo ćemo dobiti po ogromnom popustu, a veliki deo na dugoročne jeftine kredite. A možda ćemo sve dobiti besplatno, jer je toliko u Rusiji značajno da se uključimo u vojni savez koji je ona predvodi. Ali mi imamo sad oružje, sisteme stare po 40 i više godina. Imamo 3-4 MiG-29 koji su nedavno rekonstruisani. I šta još imamo? Ništa. A možemo imati sve. I to besplatno ili gotovo besplatno ukoliko se uključimo u taj savez. I što je najvažnije, onda Rusija postaje apsolutni garant naše bezbednosti.
onda našu teritoriju čuva kao svoju teritoriju. A koliko god Amerikanci mrze Rusiju, šta god radili protiv Rusije, oni se neće usuditi da krenu u rat protiv Rusije. Jer su svesni da bi to bila propast čovječanstva. Kao deo Rusije. Jer taj pakt brani sve zemlje članice podjednako. I u tom slučaju mi bismo bili zbrinuti. Ne bi morali, dakle, toliko da dajemo sredstava na odbranu, mogli bismo te pare da koristimo za neke druge stvari. I ovako se suviše malo para daje za odbranu, mi nismo u stanju da pratimo tehnološki razvoj okolnih zemalja, susednih zemalja u pogledu naoružanja. Nismo u stanju da nabavljamo najsavremenije oružje. Uzdamo se samo u hrabrost i sposobnost naših vojnika, ali profesionalna vojska je smanjila armiju na veoma mali broj pripadnika. Tako da nam bezbednostna perspektiva nije nimalo dobra ukoliko se ne odlučimo na savez sa Rusijom. Rekli ste da je Srbija podržala teritorijalni integritet Ukrajine. To je nešto što zapravo ne odgovara Rusiji. Sa druge strane, mi zagovaramo politiku izuzetno dobrih odnosa sa Rusijom i Rusija sa nama. Postoji li nešto, imate li vi informaciju, postoji li nekakav drugačiji stav Rusije prema Srbiji koji nije zvaničan, koji predstavlja Kremlj? Rusija ima ogromno strpljenje prema Srbiji. Rusija je svesna situacije u kojoj se našla Srbija. Ali to strpljenje jednog dana može da izmakne. Ako se stalno prave potezi koji su protiv Rusije, pa jednog dana se može Rusija zapitati dokle. Na svu sreću, rusko rukovodstvo shvata da su režimi prolazni, a da narod ostaje. I ona je svesna velike ljubavi srpskog naroda prema Rusiji, a još je svesnije ljubavi ruskog naroda prema Srbiji. I to o tome svedoče svi Srbi koji se nađu u Rusiji i svi Rusi koji se nađu u Srbiji. Mi smo zapravo izvorno jedan narod. Naši su se preci podelili pre 1300-1400 godina, kad su Srbi došli na Balkan, a Rusi ostali na prostoru tih velikih euroazijskih stepa. Ali nam je, isti su nam preci, isti nam je koren jezika, ista nam je svest, isti nam je karakter. I dakle, ako nas iko razume, oni nas razumeju. Na zapadu nas niko ne razume. Niti je zapad briga o čemu mi razmišljamo, kakve brige brinemo, u kakvim smo problemima, koliko nam je teško i tako dalje. Da se dotaknemo na kratko i pitanja susjedskih odnosa. Naime, u jednom uključenju u Osječku televiziju rekli ste da imate pozitivno mišljenje o Ivi Josipoviću. Šta mislite o novoj predsjednici Hrvatske Kolindi Grabar-Kitarović i odnosu Srbije i Hrvatske, naročito u svetlu ove posljednje njene izjave da su svi Srbi u Hrvatskoj Hrvati? Pa možete da vidite šta mislim o Kolindi Grabar-Kitarović na ovom mom Twitter profilu. Poslao sam joj mnogo poruka lascivnog karaktera. Čim sam se vratio iz Haga, Hrvatska se uznemirila, digla na noge. Najglasniji u napadu na moj povratak bili su Ivo Josipović i Vesna Pusić. Ja sam odlučio da im uzvratim udarac. I to je stiglo do Evropskog parlamenta? Da, to se desilo u jeku Hrvatske predsjedničke kampanje. I kako sam uzvratio udarac? Na najefikasniji mogući način, bez prekolja. Pre toga, Ivo Josipović imao više od 10% prednosti u odnosu na Kolindu Grobar-Kitarović. Namjerno kažem Grobar-Kitarović. I bilo je skoro apsolutno sigurno da će pobediti. A ja sam onda počeo da ga hvalim i podržavam. Pa sam iskopao podatke. Imao sam ja neke svoje kanale, kako je otac Ive Josipovića bio partizanski oficir, kako je bio
u sastavu 9. Dalmatinske brigade koja je oslobodila zapadnu Hercegovinu. I ta brigada kad je ušla u Široki Brijeg, to je ustaški centar, ustaško gnezdo, glavno. Ona je tamo pobila sve ukačene ustaše, pobila je sve franjevačke fratre koje je zatekla u samostanu Širokom Brijegu i pobila je mnogo civila, žena i deci. I ja sam u tom pismu počeo da hvalim Ivu Josipovića i da hvalim njegovog oca. I počeo sam da hvalim Ivu Josipovića kako je on jedini garant da se iskoreni u strašnom Hrvatskoj i tako dalje. Sve sam to nizao, sve to postoji na internetu. I to je zaoštrilo situaciju u Hrvatskoj do pucanja. Mislite da to bila prevara? I taj ustaštuk se digao na noge i slomio kičmu Ivi Josipoviću. E sad, neki me pitaju, ali da li je to korisno za Srbiju? Ja odgovaram, jeste. Bolje je da na čelu Hrvatske otvoreni ustaša, kao što je Kolinda Grobar-Kitarović, nego jedan Ivo Josipović s partizanskim pedigreom koji glumi da je srpski prijatelj, sav je onako nalickan, slatkorečiv, a u stvari mnogo teže stvari radi protiv Srbije nego što rade otvorene ustaše. Koje su vaše prognoze? Kako će se izbor Kolinde Grabar-Kitarović odraziti na odnose Srbije i Hrvatske? Pa ja se nadam da će ti odnosi biti loši. Jer ako su odnosi dobri, to je uvek na štetu naš Srba. Vidite ko nas se vodi obračun, navodni obračun s kriminalom, ali potiskuju se domaći proizvođači sa tržišta. A razmahali se hrvatski tajkuni. Od Todorića pa nadalje. Malo pomalo oni preuzeše svu trgovinu u Srbiji. A vi znate, u trgovini se najlakše ostvari ekstra profit. Proizvođač mora da se doseti šta će da proizvodi, pa po kojoj ceni može da proizvodi, koja mu je cena koštanja, pa koji je taj profit koji bi mogao da ostvari, pa gde da plasira robu. A trgovci uzmaju na veresiju, nema više trgovaca koji unapred plate proizvođaču. Nego uzmu na odloženo plaćanje, pa ako prodaju, prodaju, ako ne prodaju, vrate robu. E to nama rade sad ovi hrvatski tajkuni po Srbiji. A na stranu to što prima daju hrvatskoj robi ili robi drugih evropskih proizvođača. Kad su malo zateknuti odnosi, nama je odmah bolje. Vidite, Ivo Josipović s jedne strane med i mleko sa svojih usta prosipa, s druge strane odmah je otvoreno rekao Tomislavu Nikoliću da će Hrvatska uporno zahtevati da dobije 10.000 hektara zemljišta na levoj obali Dunava. U Srbiji. Jer su nekada neke austrijske katastarske karte to vodile u sastavu opština sa desne strane Dunava, jer je Dunav umeđunom promenio tok. To je bilo pre 100 i koliko godina. Pitanje je koliko bi to sada bilo validno ili bi se opet pravio presedan. Pazite, to je uceni vas. Kaže, neće Hrvatska dozvoliti ulazak u Europsku uniju, a ulazak u Europsku uniju se odlučuje konsenzus. Ako Srbija to ne ispuni, ako ne ispuni druge stvari, oni traže da im se nadoknadi ratna šteta, kao da im je Srbija pravila tu ratnu štetu. Oni traže da se plate sve filijale hrvatskih fabrika i preduzeća na teritoriji Srbije. A sve su srpsko odavno opljačkali. Dakle, s njima nema igre. Oni rade po unapred smišljenom planu. Na čelu Srbije se smenjuju garniture gluplje od gluplje koje to ne prepoznaju. A još jedna povoljna okolnost iz toga svega. Hrvatska može imati zasluga za srpski narod ako bude sprečavala ulazak Srbije u Evropsku uniju. Onda ona tu čini nešto u korist srpskog naroda. U nameri da ga uništi, da ga upropasti, ona čini nešto korist. Gospodine Šešelj, hvala vam i na ovom delu razgovora. Napravit ćemo još jednu pauzu u vidu reklamnog bloka i onda smo u završnici naše večerašnje govornice. Poštovani gledalci, u završnici smo večerašnje govornice u kojoj nam gostuje dr. Vojislav Šešelj, lider radikala. U ovom delu govorit ćemo o samim aktivnostima, odnosno o aktivnostima same stranke. Gospodine Šešelj, čime se trenutno bavi Srpska radikalna stranka i kako teče program konsolidacije radikalne stranke?
Teče dosta uspešno i ja sam zadovoljan. Krećemo sa konsolidacijom okružnih odbora, opštinskih odbora, obnovom mesnih odbora, sa okupljanjem starih članova. Izvršni odbor Srpske radikalne stranke uputio proglas svima onima koji su se bilo kad učlanili u Srpsku radikalnu stranku, pa se povukli, pa se izolovali, razočarani bili, ili se uključili u neke druge stranke, da nam se vrati. I svima ima mjesta u redovima Srpske radikalne stranke, osim onima koji su ukrali naš poslanički ili odbornički mandat. Mi želimo da opet objedinimo ono najpatriotskije srpsko biračko telo, da ga proširimo, dakle, tu smo veoma otvoreni, veoma širokog ljudi, jer želimo da privučemo najveći deo srpskog naroda. Uvećava li se članstvo srpske uvećava se, uvećava se velikom brzinom. Najviše beležimo povratak onih koji su nekad bili članovi, pa su otišli negde drugo ili se pasivizovali. Takvi se masovno vraćaju. Ima novih članova mnogo koji nikad još nisu stigli da se učlane ni u jednu stranku, pogotovo mladih ljudi, a i oni koji su bili pasivizovani do sada, spremni su sada da se aktiviraju. Ja sam bio iznenađen, pošto naš okružni odbor za Kolubarski okrug nije baš u dobrom stanju, nije dobro funkcionisao, mi moramo da tu doteramo, da sredimo situaciju i u opštinskom odboru u Valjevu i u Lajkovcu, Mionici, Ubu, Ljigu, Osečini. Međutim, iznenadio me veliki broj ljudi koji me dočekao večeras pred sedištem stranke. Dobro, tu je bilo i građana koji nisu naši članovi, su možda samo simpatizirali. Znači, za one gledalce koji možda ne znaju, koji nas nisu pratili, vi ste večeras posetili Valjevo i da, gradski odbor Srpske radikalne stranke. Da, imali smo odbora, međutim, dosta me ljudi dočekalo ispred stranke i ja sam tamo se obratio jednim improvizovanim govorom. Kakvi su vaši utisci, kako je raspoloženje naših sugrađana i šta ste im poručili? Raspoloženje je izvanredno prema srpskim radikalima. Ja sam im poručio da moramo zajedničkim snagama da sušimo ovu vlast, da izgradimo odgovorniju, sposobniju, časniju, a pogotovo vlast od ljudi koji su spremni da se žrtvuju za narod i za otadžbinu, za Srbiju, a ne od njih koji samo koriste vlast da bi grabili i lično bogatstvo sticali. I to je osnovna razlika između nas, srpskih radikala i naprednjaka. Mislim da ćemo biti uspešni u sređivanju tih unutrašnjih stranačkih redova. I ubrzano radimo na tome. Šta će biti buduće aktivnosti Gradskog odbora Srpske radikalne stranke ovdje u Valjevu? Da li su od vas večeras dobili neke smjernice? Pa upravo ovo što sam vam rekao, taj gradski odbor će da organizuje tribine, organizovat će i jednu veliku tribinu na kojoj ću ja gostovati, negde krajem februara se planira, a na proleće ćemo organizovati miting. Zatim on će distribuisati naš propagandni materijal. Počet ćemo ponovo da štampamo novine List Velika Srbija. Dinara za godinu dana. Ali je bitno da se obiđu svi oni koji su se bilo kada učlanili u Srpsku radikalnu stranku. Osim onih koji su međuvremeno umrli ili su promijenili mjesto boravka, odselili. Dakle, sve ćemo da obiđemo i da ih pitamo, evo, tad i tad ste bili član Srpske radikalne stranke, da li želite da obnovite vaše članstvo? Ako želite, dobro ste došli. Pazite, kroz Srbiju već u velikoj meri to radimo. Znate šta se dešava? Najveći broj ljudi koje ponudimo da obnove svoje članstvo prihvataju. Jedan broj, možda jedna četvrtina, ne prihvata, ali se korektno odnesu prema našim aktivistima koji ih posete, koji zakucaju na vrata. A opet jedan broj želi još malo da razmisli, pa će se javiti u opštinski odbor i jave se. Mnogi od njih se jave zaista u opštinski odbor i obnove članstva.
Da li je to jedini što način... nas ispunjava optimizmom. Da li je to jedini način finansijske konsolidacije stranke? Da li imate podršku građana? Svi dobro znamo da političke aktivnosti, politička propaganda zahteva mnogo novca. Odakle? Pa da, ali mi sad više nemamo nikakav budžetski prihod kad smo izgubili parlamentarni status. Pokušavamo da nađemo neke sponzore. Uglavnom nailazimo na strah kod nekih ljudi koji su nam simpatizeri, koji bi hteli da pomognu, ali se boje represalija režima ako nam zaista pomognu. Ali ponešto se snađemo, ponešto uspevamo. Ali ima dovoljno za minimalce i za benzin. Rekli ste večeras da se nadate da će doći do smene vlasti krajem ove ili početkom sledeće godine. Da li to znači da će biti vanrednih izbora i zašto ste toliko sigurni da će se to zapravo ideći? Pa zato što se zaoštravaju stvari u Srbiji. Sve teža i teža situacija. Zaoštravaju se stvari u vrhu režima, a i zapadne sile sve više svojih eksponenata ofiraju i upućuju protiv režima. Ove nevladine organizacije koje se postepeno bude i odapinju strele prema režimu, dobile su signal da je vreme da se krene. A režim se našao u nebranom grožđu. Izgubio je podršku za Zapada, koju je imao dok je predavao Kosovo i Metohiju, a sve manje uporište u sobstvenom narodu. Ukoliko se za to ukaže potreba, da li će eventualno doći do saradnje sa nekim drugim političkim opcijama u Srbiji, pa i sa strane, i ko bi to mogao biti? Pa ne znam sad ko bi to mogao biti. Znate, mi nismo skloni koalicijama uoči izbora. Mi bi pravili koaliciju posle izbora i dolaze u obzir sve političke partije koje uđu u parlament, a koje su protiv ulaska Srbije u Evropsku uniju. Da li vi zaista verujete da ćete, ukoliko dođe do vanrednih parlamentarnih izbora, preći cenzus i ući u parlament? A i vi meni kažete, ako mi to ne uspemo, ko će uspeti? Ako mi ne preotmemo vlast naprednjacima, ko je u stanju da im preotme tu vlast? Vidite li vi uopšte neku drugu političku snagu koja je to sposobna da uradi? Ja je ne vidim. A očigledno ni naroda ne vidi neku drugu snagu osim nas. Da li ćemo mi u prvom naletu, prvom jurišu preoteti vlast? To je sad drugo pitanje. Ali ja uopšte ne sumnjam da ćemo mi opet biti izuzetno snažna parlamentarna politička partija. Da li se planira priliv nekih novih ljudi u stranci koji će biti izbačeni u prvi plan? Pa mi smo to uvek radili. Mi smo uvek mlade ljude izbacivali u prvi plan. Tako ćemo raditi i u buduće. Već imamo taj proces. I na kraju, evo, ja bih vas hteo zamoliti da razmislite o svom stavu prema Srpskoj naprednoj stranci. Nismo baš sigurni da li grešite, jer su to uglavnom ljudi koji na pravi način vode ovu zemlju i da svojim pregalačkim radom puno čine za nas i bore se da živimo bolje. To na kraju sad kažete da vam ne zabrane televiziju. Ne, ovo vas pitam ovako. Pa, prvo... Da li postoji šansa da ste pogrešili? Ne. Ne postoji šansa da sam pogrešio. Pa evo, pogledajte oko sebe. Šta se dešava u društvu? Kakvi su im rezultati? Kako se ponašaju? Vidite da su ispamećeni potpuno. Čega god se dovate, u ruci im se osuši. Da se za zelen bor uvate, i on bi se osuši. Svuda su neuspešni, na svakom polju. I nema tu greške nikakve. Ali to je naša ocena njihovog rukovodstva najviše, državnih funkcionera njihovih. A ne članstvo. Mi samo članstvo i njihovom članstvu stavljamo do znanja šta se dešava i apelujemo na njih, ako su ranije bili naši članovi, da nam se vrate, ako nisu ispiljali ruke. Kako se u policiji najviše ispiljaju ruke? Kad se prodate nekome, pa ukradete poslanički mandat, pa odbornički mandat i tako dalje. Pozivamo sve časne i poštene da nam se vrate. I one koji nikad nisu bili naši članovi, da se sada učlane u Srpsku radikalnu stranku. Dakle, obećavate da će to biti jaka politička snaga koja će imati tu možnost da nešto uradi? Ja sam ubeđen u to.
Gospodine Šešelj, hvala što ste bili gost naše televizije i što ste bili gost emisije Govornica. Želimo vam prijatan boravak u Valjevu. Hvala vam. Poštovani gledalci, hvala i vama što ste bili uz program televizije Marš, što ste pratili našu emisiju Govornica u kojoj je gost bio dr. Vojislav Šešelj, lider Srpske radikalne stranke koji je večeras posetio naš grad. Hvala vam na pažnji i prijatno veče.